Bliže se praznici, a sa njima kreće i ona dobro poznata praznična euforija. Robna kuća Zita HK, koja se nalazi na adresi Koče Kolorova broj 6, u ponudi ima najveći izbor novogodišnjih ukrasa i jelki po najnižim cenama u gradu. Tu možete pronaći apsolutno sve što vam je potrebno za dekoraciju vašeg doma. Tu su novogodišnje jelke, velike, male, zelene, srebrne, bele, sijalice, Deda Mrazići, ukrasne kutijice u raznim dimenzijama, venčići i sve ono što će uneti toplinu u vaš dom i učiniti ga da zablista tokom praznika. Ukoliko razmišljate o tome kako da osvežite svoj poslovan ili privatan prostor i da unesete neke promene, u robnoj kući Zita HK možete pronaći razne ukrasne predmete, ogledala, ramove, slike, koje će ga učiniti lepšim. Bilo da tragate za toplom jaknom, udobnim farkama ili želite da pronađete nešto ležerno za svaki dan, u robnoj kući Zita HK možete pronaći apsolutno sve i to za celu porodicu. U ponudi je veliki izbor muške, ženske i dečje garderobe, za svačiji ukus, sve generacije i prilike. Tu su i torbe, kaiševi, mašne, šeširi i sve ono što će učiniti vaš outfit originalnim. Naoružajte se vremenom i upustite se u jednu pravu malu avanturu kupovine. Sa sobom povedite vama dragu osobu koja ima strpljenja i voli da razgleda, isprobava razne kombinacije i koja će vam pomoći u odluci šta da izaberete. Robna kuća Zita HK je mesto koje rado posećuju oni najmlađi. Pored raznih setova, edukativnih igrica, maski, autića, lutkica, tu su i plišane igračke, uživat ćete u kupovini sa mališanima. Preporuka je samo da im pre dolaska objasnite da ne možete baš sve kupiti.